Udruženje likovnih stvaralaca Krug 10 je najaktivnije i to poslednjih 10 godina. Kad god smo ih pozvali, oni su imali nešto da podele sa našim gledalcima i ovoga puta ćemo napraviti rezime njihove izložbe koju su u prilici bili pre svega da vide Mišarci, ali od juče i Šapčani. Gordana Manojlović i Ružica Leontić, članice Kruga 10, moje gošće, dobar dan i dobrodošli. Ljubo je vas našli. Da čujemo nekoliko rečenica o izložbi koja je bila u Mišarskoj galeriji. Vi ste bili na otvaranju, kakve su impresije, kakve su impresije onih koji su videli vaše radove? Pa, izložba na Mišaru je bila fantastična. Bilo je 54 slike. Slike koje su bile u Beogradu na... U Domu Vojske, ali tako? U Domu Vojske, jeste. Prenešene su u Mišarsku galeriju. Ljudi je bilo jako... Poseta je bila velika. Mi smo bili oduševljeni. Postavku su radili Gale i Branko Bursač. Šta da vam kažem, ljudi su bili oduševljeni jer to je na neki način odavanje pošte ljudima koji su se borili za ovo danas i na taj način mi smo svoj doprinos dali kroz slike koje ostaju i iza nas da podsjetimo ljude na ljude koji su nekada gubili živote da bismo mi danas živjeli ovako kako živimo. Izložba je stvarno bila posećena, prepuna je sala bila, bilo je sa Mišara, iz okolnih mesta, iz Šapca je bilo jako puno ljudi, tako da smo mi stvarno bili presrećni, pogotovo zato što smo i u Beogradu na neki način pobrali ta priznanja i samo smo ih preneli u naše okruženje. A onda ovaj izložba posle 7 dana je našla svoje mesto u vašoj galeriji, što će naši sugrađani moći da pogledaju već od sutra, od ponedeljka. Svi radovi koji su bili izloženi u Mišarskoj galeriji su sada dostupni u galeriji Kruga 10. Da, tako je, sada su dostupni u galeriji Kruga 10. Osim toga, tu su i jedan deo onih radova koji su učestvovali na konkursu u galeriji Doma vojske u Beogradu, koji su posvećeni baš tematski Velikom ratu. I tamo je bilo oko 50 izloženih radova iz cele Srbije. Mi smo bili prisutni čak sa 14 slika. Samo naša galerija. Pomenuli ste tematske radove. Koliko je teško slikati na zadatu temu? Da li vama to umetnicima predstavlja problem zbog one inspiracije koja se javi svakom umetniku kada treba neku svoju kreativnost da pokaže na platnu? Ja mislim, to je individualno. Za mene lično je veoma teško raditi na temu. Međutim, kada počnem, to nekako teče dalje samo na spontan način i uspevam da dam možda više nego što na početku mislim da bih mogla dati na tu temu, na bilo koju drugu temu. Naročito je tema rata ta koja teško može da me inspiriše nezavisno od tematskog rada. Više ste za neke vedrije teme. Jeste, mislim, to je takva tema ne samo kad je reč o Velikom ratu, nego uopšte o... A da li ste imali neku sliku sada na temu završetka? Imala sam jednu sliku koju sam nazvala Beše to negde u Srbiji, zemlji seljaka i ratnika. Tu sam sliku napravila smatrajući da nije ništa izuzetno, međutim ona se dopala mnogim ljudima i prilično je cenjena, nezavisno od mog ličnog mišljenja na početku kada sam je faktički deklasirala. Mislila sam i da ne učestvujem na toj izložbi u Beogradu. Ne zato što nisam, nego jednostavno sam je smatrala nedovoljno vrednom da bi reprezentovala to što treba da reprezentuje. Gordana, jeste vi imali rad na temu Velikog rata? Jesam i meni je bilo veoma teško da nađem temu zato što je dosta slika rađeno na temu Prvog svjetskog rata i onda sam pronašla veoma interesantnu priču o tri bagrema
u Lipolistu i tako da sam jednostavno, mislila sam da ja ne učestvujem, ali sam je odradila i nazvala sam je Stepin Bagrem. Krivi Bagrem, da. Na neki način, znate, kad gledate sve rat, gledate šta su ljudi prikazali na tim slikama za svo ovo vreme, toliko toga imate u glavi, a ne znate u stvari šta da prenesete. Hteli bi mnogo toga i onda ovo mi se ovako izdvojilo, vidim da nije niko do sada to radio, a i tema me je, nisam ni znala za to, tako da sam opet nešto naučila o istoriji Prvog svjetskog rata. Pa prosto se čovjek čitavog života školuje, edukuje, čuje nešto novo. Verujem da smo ovo pričom zainteresovani naše građane da dođu u galeriju Kruga 10 u poslednji centar Tina, u prizemlje i pogledaju sve ove radove koji su bili u Domu vojske, potom u Mišarskoj galeriji, a sada su dostupni i Šapčanima. Da kažemo nešto o aktivnostima. Rekoh ja na početku, članovi su vrlo aktivni, radi se i verujem da će biti rad na 2019. godina. Da li ste već pravili neki plan za ovu godinu? Pa, s obzirom da smo tek sada u stvari sa ovom izložbom završili godinu prošlu, sada planiramo ovih dana da održimo jedan sastanak da bi jednostavno tačno odredili kada će da budu samostalne, kada će da budu naše ove zajedničke izložbe, izložbe na koje mi imamo prolećnu, jesenju, uskršnju. To treba sve da na neki način stavimo na papir. Trudimo se da ispratimo međunarodne konkurse gde šaljemo isto tako naše radove i na svakim od tih konkursa je neko od nas prošao i nama je to drago. To je uspeh i za na neki način naše udruženje i za pojedinca. Tako da ovu godinu isto tako planiramo na neki način da ako ne više, više ne možemo, zato što smo prošlu godinu izdali monografiju i zaokružili desetogodišnji naš rad. Tako da ove godine ćemo se truditi da ispunimo na neki način prema ljudima koji su naši fanovi, koji dolaze na naše izložbe, da im ipak damo nešto još i više ako budemo mogli. Bilo kako bilo, ideja nikada neće manjkati. Ta kreativnost i ideja kada se javi, četkicu u ruke i slika se, je li tako? Biće još dosta lepih slika. Još lepih slika. Imam predosećaj da će biti još dosta jako lepih. Koliko mesečno slika naslikate? Da li se desi da nekada ništa ne uradite, a nekada za nekoliko dana nastane nekoliko umetničkih dela? Upravo tako. To nema nekog pravila. Može da se desi da prođe mesec dana da se ne uzme četkice u ruke, a onda za 2-3 dana da se urade 2 ili 3 slike čak. Da se sedi satima i satima kod tih slika i i to je dosta individualno. Svako to preživljava na sebi svojstven način. Koju tehniku najčešće koristite? Ulje na platno? Ja, ulje ili akrilne boje, da, da, da. U čemu ste bolji po svom nekom mišljenju? U čemu ste vi spremniji? Pa akrilne zato što mogu da se koriguju. Jer ja često, dok slikam, promenim ideju. Promenim ideju u vezi sa rasporedom stvari na slici, u vezi sa bojama, u vezi sa, imam tu karakteristiku koja nije sve u svemu, nije toliko poželjna i dobra, međutim, s jedne strane, s druge strane, da oduška moje mašti i možda čak i zbog toga se sviđaju moje slike, mada nemaju nešto posebno po mom mišljenju, ali zato što nekako otvaraju mogućnost da se tumače na različite načine. Ja dok slikam, često promenim smer, tako da kažem. A onda s akrilnim bojama je to vrlo moguće ispraviti. S akrilnim bojama je to moguće ispraviti i promeniti. A nije tačno da ne mogu da se mešaju, da ne mogu da se dobijaju tonovi i pastelni. Treba vežbati kao u svim ostalim stvarima i raditi dosta na toj tehnici. To je ipak malo modernija tehnika od ulja. Ja se trudim da neke malo modernije tehnike uvedem. Gordana, poredem kaustike? Pa ja ulje, akril, zavisi. Sad nešto u poslednje vreme sam malo stala.
ali sam sad počela opet na neki način da se budim. Mm-hmm. Valjda, kako dolazi proljeće, pa Vi kao Medo, zimski san. Jeste, zimski san i onda čekam bolje dane. Tako da će najvjerovatnije to krenuti sad. Lepo. Pratit ćemo sve aktivnosti Kruga 10. Hvala na odvojenom vremenu što ste bili gošće naše emisije. Hvala i vama što ste nas pozvali.